Što se tiče bezbednosne situacije vezano za manifestaciju parada, u skladu sa Ustavom Republike Srbije, Dejan Đurđević ili ovde jeste? Deki, molim te ispravim ako nešto pogrešim. U skladu sa Ustavom Republike Srbije, u skladu sa zakonima Republike Srbije, donošenje odluke o eventualnom nedozvoljavanju okupljanja na otvorenom prostoru nadležne organizacione jedinice MUP-a po mestu okupljanja, član 9 stav 1 i član 15 zakona o javnom okupljanju, i u skladu sa tim, a posle analize koju smo napravili na sednici Saveta za nacionalnu bezbednost, MUP Republike Srbije, pretpostavljam u skladu sa onim o čemu smo već govorili, a 96 sati pre održavanja samog skupa doneće odgovarajuću odluku. Posle toga organizatori imaju pravna sredstva na raspolaganju, a to su upravni spor pred Upravnim sudom, pre toga ide žalba MUP-u, a ovo je drugi stepen, je li tako? Ako sam ja dobro pohvatao sve. U svakom slučaju, veoma mi je žao što Ana, jel nije nekorektno ako kažem homoseksualci, nisam pogrešio nešto, nisam se ogrešio o vas. Što ja nikad ne znam tu terminologiju i onda pozovem Anu pa je pitam. Dakle, mi nemamo, mi nećemo da se igramo i da se sprdamo sa našim građanima, da izmišljamo gluposti o tome da zabranjujemo zbog majmunskih boginja, da pokušavamo da unižavamo ljude koji su naša deca, naši roditelji, naše braće, naše sestre i tako dalje. Mi smo zabrinuti za bezbednostnu situaciju, imamo u vidu težinu situacije u kojoj se zemlja nalazi i zato nikada neću razumeti neodgovornost, neverovatnu neodgovornost svih onih koji su od jedne gotovo nevažne teme ili važne teme za samo jedan deo našeg društva napravili krstaški rat, ne razmišljujući o tome koliko su Samara stavili na leđa svojoj državi, koliko su je problema napravili, a sve ni zbog čega. Valjda zbog toga što ni o čemu drugom ne umeju ni da govore, ničim drugim ne umeju ni da se bave, pa im ovo deluje kao dobra tema na kojoj bi mogli društvu da ispadnu mnogo pametni. U svakom slučaju, mi da se igramo bezveznih priča o majmunskim boginjama, da puštamo na Zvezda Haifa 55.000 ljudi, a da kažemo da ne možemo zbog epidemije i tako dalje, niti smo toliko neozbiljni, niti hoćemo da unižavamo građane. Situacija za nas je teška zbog toga što ne želimo da vidimo bilo kakve sukobe, ne zato što je nemoguće da privedemo k poznaniju prava sve, ali bi moglo da dođe do većih nemira, do većih sukoba u kojima bi naša sila morala da bude veća, a to su stvari koje želimo da izbjegnemo. Ti ljudi mogu da se okupljaju po raznim konferencijama, skupovima, pevanjima, igranjima, šta hoće, ali o svemu drugom MUP Republike Srbije će na vreme obavestiti i njih i građane Republike Srbije. A hoću i javno, ironično da se zahvalim svim velikim junacima koji ne čekaju u redu ni na Jarinju ni na Brnjaku, a zato čekaju u parkovima po Beogradu kako da se iživljavaju nad onima koji su slabiji od njih. I kao što vidite, spreman sam da udarim po sebi politički, jer ja znam koliko su moje reči danas nepopularne u Srbiji, a nažalost su istinite. A da vam ne pričam o tome koliko je nemoralno od strane svih nas, celog našeg društva, da svi sebi dajemo za pravo da šetamo gde hoćemo i kad hoćemo, a da jednoj skupini u našem društvu ne damo to isto pravo. A njih molim da razumeju našu poziciju i težinu poziciju u kojoj se nalazimo. Jer valjda smo mi sa svojim isturenim stomacima mnogo lepši
od tih drugih ili smo sebi dali za pravo da budemo mnogo lepši, mnogo važniji, mnogo pametniji od tih drugih. Kao da to nisu naši građani. Velika pošast i veliko zlo, a mi smo veliko dobro, koji nismo homoseksualci. Da pređem na, ne ljutite se što ću to tako da kažem, važnije teme.